Veliki pozdrav i dobrodošli u još jedno tarot čitanje. Evo mene ponovo sa još jednim videom za vas i ovoga puta radimo temu da vidimo šta možete da očekujete od osobe o kojoj trenutno maštate. Da vidimo šta ta osoba zapravo želi od vas i da vidimo šta će se tu dešavati između vas dvoje u narednom periodu. Znači šta možete da očekujete od te vaše osobe na koju trenutno mislite ili ti o kojoj trenutno maštate. Imamo 3 grupe. Za prvu grupu imamo ovaj tarot dek i ovo će nam biti grupa broj 1. To jest ovo nam je Lenormand dek. To nam je grupa broj 1. Za grupu broj 2 imamo ovaj dek karata. I za grupu broj 3 sam izabrala ovaj dek karata. Tako da ovo nam je grupa broj 3. I naravno ja ću vam dati koji trenutak da se intuitivno opredelite za vašu grupu. Grupa broj 1, grupa broj 2 i grupa broj 3 i da vidimo šta možete da očekujete od osobe o kojoj trenutno maštate, da vidimo šta da očekujete od te osobe, šta će se tu dešavati, šta ta osoba zapravo želi od vas i od vašeg odnosa ili ti od vaše relacije. Daću vam koji trenutak da se intuitivno opredelite za vašu grupu. I krećemo sa prvom grupom. Za sve vas koji ste mi izabrali ovaj Lenormand dek, tako da grupa broj 1 dobrodošli u vaše čitanje. Hajde da vidimo šta možete da očekujete ili šta da očekujete od vaše osobe. Znači od osobe o kojoj trenutno maštate. Da vidimo šta se tu dešava, kakav je to odnos. Da vidimo šta možete da očekujete od ove osobe. Grupa broj 1. Šta da očekujete od ove vaše osobe? Ovo je neko ko smatra da ste jako vredni, da ste jako uspješni, da ste osoba koja je izuzetno nadarena, osoba koja je vrlo samostalna, vrlo vredna. Znači ja mislim da ste vi neko ko je verovatno na dobroj poziciji na poslu ili eventualno ova osoba ima jako dobro mišljenje o vama. Znači ovo je neko ko u suštinu vidi da ste vi dobra prilika za njega ili za nju naravno. Međutim kao da ova osoba ima neke strahove, neke blokade koje jednostavno ga muče iz prošlosti i mislim da ova osoba, kao da ovoj osobi ne da mira neka prošlost. Znači moguće da je osoba imala neku lošu situaciju u prošlosti, da je prošla kroz razvod, kroz neku emotivnu patnju i bol. Međutim ovo je neko ko zaista nekako imam dojam da osoba strahuje, osoba se plaši od vezivanja konkretno. Znači ova osoba je u stanju da čeka, da nekako, ne znam, da odugovlači situaciju, da konstantno čeka, da je u situaciju maštanja. Međutim, kao da se tu još uvijek ništa nije pokrenulo. Znači ja mislim da ova osoba itekako želi sa vama neku priču, ali kao da konstantno želi da čeka, da vidim da jako puno mašta o vama i ova osoba, znači ne samo vi o njemu, ali uglavnom kao da mi je tu konstantno energija maštanja, znači sa obe strane. Vidim jako brzu komunikaciju za sada. Vidim ovdje neko čekanje, moguće da ste mi u kontaktu na daljinu ili eventualno je tu još situacija onako na početku, znači još uvijek se niste dovoljno dobro upoznali. Vidim da osoba želi da se dobro upoznate, da želi nekako da vam priđe, da se vidi sa vama. Vidim ovdje neku daljinu, ako je u pitanju neka daljina, trenutno moguće je da ova osoba želi da vam dođe ili želi da nekako se poveže fizički sa vama. Jako strastvena osoba u pitanju, vidim da je ovo neko ko ima velike strasti prema vama i ova osoba sama po sebi je vrlo strastvena i borbena osoba. I mislim da ako je slučajno situacija povezana preko posla, moguće je da će ova osoba pokušavati kroz posao da vam se približi. Ako niste poslovno povezani, ova osoba će pokušavati kroz neku pomoć ili kroz neki savjet. Znači pokušavat će ova osoba da vam bude tu, znači kao da je ovo neko ko ima dojam da kad god daje pomoć nekome samo tada vredi, znači samo tada vredi ova osoba, jer ovo je neko ko smatra da nije vredan prosto vas, znači vi ste neko ko je uspješan, vredan, samostalan, osoba smatra da ste vi neko ko je na dobroj poziciji, neko ko je na dobro plaćenoj poziciji, neko ko je ostvaren na svim poljima, znači ova osoba nekako u vama vidi boginju, znači kao da ste vi neko ko je njemu, da kažemo, ne znam, kao sedmica na lotu, bukvalno. Znači, ovo je neko ko, zaista imamo takvo mišljenje, mislim, ova osoba ima takvo mišljenje o vama,
i smatra da možda on u suštinu nije dobra opcija za vas. Jer nekako mislim da ste vi još uvijek u situaciju ćutanja, znači da i vi niste ovoj osobi priznali šta osjećate prema njemu, čekate njegovu ili njenu reakciju, a ova osoba nekako ima dojam da, eto, prosto vama se možda i ne sviđa, da ćete vi njega možda da odbijete ako vam nešto ponudi. Baš mi je to malo čudna energija, mislim da ovdje treba malo jasnija komunikacija, prvenstveno u prvoj grupi. Ali uglavnom ovdje vidimo da vas osoba prati, posmatra, vidim da je ovo neko ko izuzetno misli na vas, očekuje vas nešto, očekuje možda da mu se javite, da mu napišete porukicu, očekuje, znači, očekuje nešto od vas. Ovdje mi je situacija čekanja. Pa hajde da vidimo šta možete i vi da očekujete, pošto ja vidim da ovdje i ova osoba očekuje nešto od vas. Znači ovdje mi je baš ista energija, znači vi maštate ovoj osobi, mislite o njemu, očekujete ga, želite nešto više, očekujete da vam nešto ponudi. Sa druge strane ova osoba to isto radi, znači kao da čekate prosto oboje jedno na drugom. Ali hajde da vidimo šta će se tu u suštinu desiti. Hoće li se prekinuti ovo čekanje, jer ovdje mi je upravo ta neka situacija čekanja. Za neke od vas ova osoba ima neke probleme, trenutno vidim da je kao vezanih ruku, vezanih očiju, znači osoba ima neki problem od kojeg ne može da izađe. I za neke od vas specifična poruka moguće je da vam je ova osoba tražila paričnu pomoć ili će vam tražiti neku pomoć. Može to biti u vidu novca, ne znam, u vidu nekog savjeta ili da mu nešto pomognete sa nekom informacijom. Znači to je specifična poruka za neke od vas. Hajde da vidimo šta možete da očekujete. Šta da očekujete od osobe o kojoj trenutno maštate? Prsten. Neverovatno. Kakva god je situacija, ako ste na početku, ovo je neko ko će vam definitivno ponuditi emotivnu vezu. Ova osoba vidim da ima emocije za vas. Da, ova osoba ima emocije za vas. Ovo je neko ko vas voli. Ovo je neko ko je zaljubljen u vas. I ja vidim da ako je situacija na početku, znači da se još uvijek upoznajete, da ste još uvijek nekako udaljeni jedno od drugog, da li je to fizička udaljenost ili emotivna udaljenost. Ja vidim ovdje emotivno približavanje, znači definitivno veliki obrt u vašoj konekciji. Ako ste bez komunikacije, mada to mi je manji deo vas, ali imamo i takve osobe, ako ste mi bez kontakta, bez komunikacije, ako ste posvađani, vidim pomirenje, vidim novi početak, vidim ovdje da će se nekako ponovo razgoreti vaša strast i vaša ljubav. Definitivno emotivno spajanje, znači ja vidim ovdje susret, vidim jako lepu energiju, da. Komunikacija, nekako mislim da ćete proživjeti, prosto kao da ćete oživjeti ponovo, kako vi, tako i ova osoba. Jer oboje očekujete jedan drugog, oboje mislite jedno na drugog, ali ova osoba je neko ko u vama vidi budućnost. Znači nekako vi ovoj osobi odajete dojam da ste vi neko ko je vrlo stabilan, neko koji je prosto za nešto stabilno, ova osoba se vama ne želi, znači nešto prolazno. Ovo je neko ko u vama vidi stabilnost i vidi osobu sa kojom želi brak, porodicu, znači konkretno može biti ta situacija. Da, ovdje za neke od vas može biti trudnoća, dragi moji. Znači ako ste u tom periodu, ovdje očekujte trudnoću u narednom periodu sa ovom osobom, znači ovo je neko ko želi potomstvo sa vama, ovo je neko ko želi dete sa vama, znači ova osoba će u veliko imati velike planove za vašu budućnost i baš su mi nekako lepe karte, mislim i eto na dnu deka karta sunca. Znači šta reći? Ovo je neko ko traži rješenje za vašu priču, neko ko traži, neko ko očekuje pravi trenutak da vam ponudi nešto kvalitetnije. Za neke od vas koji ste mi udaljeni, definitivno vidim ja ovdje dolazak osobe kod vas. Osoba se možda vraća iz inostranstva ili vam dolazi, vidim susret i to jako brzo. Ovo su mi brze karte, brze energije. Imam konkretno datum 17., 18., 12., 24. i 25. To može biti neki bitan datum za vas ili ne znam, datum komunikacije, susreta, neki vama bitan datum. Ali uglavnom ovo je neko ko, mislim, možete da očekujete pozitivne promjene uglavnom od ove osobe. Znači ovo je neko ko želi da bude sa vama, ovo je neko ko vam jako puno vjeruje. Ako je bilo problem nepoverenja, ovdje će se definitivno to srediti jer nemate potrebu za sumnju. Ovo je neko ko je vama vjeran. Ja ovdje ne vidim drugu, treću energiju. Tako da ako ste možda to sumnjali, nemojte sumnjati jer ovdje ne vidim takvu energiju.
Znači ovdje ste mi oboje slobodni, nekako mi baš takva energija da ste mi oboje slobodni, da ste mi oboje nekako zainteresovani za nešto više, ali oboje nekako mi čekate, vi čekate na ovu osobu, ova osoba čeka na vas i nekako mi je situacija čekanja. Ali tu će se brzo nekako ovo rešiti. Znači ja vidim ovdje konačno da će se osoba otvoriti. Hajde da vidimo horoskopski znak, podznak Mesec ili Venera. Imamo Vodoliju, broj 20. Škorpija, broj 8. Rak, broj 4. Ili datum 4. Također ponovo Škorpija, 22. Strelac, Ribe, broj 9, broj 12. I imamo Bik, broj 2. Za nekad vas može biti i Vaga. Tako da, eto, dragi moji, to je to. Što se tiče grupe broj 1, zaista divna grupa. Svakako ja vam želim svu sreću i naravno čujemo se u nekom od sljedećih videa. Veliki pozdrav! I grupa broj 2, dobrodošli u vaše čitanje. Vi ste mi izabrali ovaj drugi dek karata. Tako da, hajde da vidimo šta ovdje imamo za vas. Da vidimo šta da očekujete od osobe o kojoj maštate. Da vidimo šta ta osoba zapravo želi od vas i od vaše konekcije, od vaše relacije ili od vašeg odnosa. Mislite na vašu osobu, budite fokusirani, pa hajde da vidimo osoba o kojoj maštate, šta možete da očekujete od te osobe. Naravno, emotivno je čitanje, ljubavno čitanje. Hajde da vidimo šta možete da očekujete od te osobe. Ovo je neko sa kim se trenutno možda u situaciju bez komunikacije ili osoba se ne javlja, osoba vam je nekako okrenula leđa. Vidim da je ovo neko ko se malo sklonio možda od vas ili eventualno postoji tu situacija osobe iz prošlosti, osoba koja je nekako prekinula ovu priču. Vi ste mi jako intuitivni, grupa broj 2, i vi ovdje osjećate ovu osobu, osjećate njegovo prisustvo. Međutim, ovdje je moguće bila neka, ne znam, rasprava, neka distanca mi je ovdje prisutna trenutno. Znači, za neka od vas može biti situacija trougla, znači da ova osoba je nekako imala tu opuštenu varijantu sa vama, možda je vama obećala sa jedne strane neku budućnost, a u suštini osoba je bila zauzeta. Znači, za neka od vas vidim situaciju trougla. Da, vrlo vjerovatno ovdje može biti to da je osoba imala i više opcija sa strane, nekako ste vi tu upali u taj neki trougao. Međutim, vidim trenutnu energiju da ova osoba jednostavno je kao da glumi neku hladnoću, znači kao da glumi da nije zainteresovana, da možda eto prosto želi da se udalji. Za neka od vas je zaista vidim da se osoba možda čak je okrenula od vas, da je možda otišla na nekoj drugoj strani, ako je zauzeta, znači da je nekako, ne znam, da se vratila toj drugoj osobi ili bar u pokušaju da se vrati. Međutim, vidim da osoba je vrlo anksiozna, znači ovo je neko ko u suštinu nije srećan, znači šta god da se tu dešava, ova osoba nije emotivno ispunjena i nije srećan. Znači ovo je neko ko, imamo kartu 10 mačeva, ovo je neko ko je možda onako baš u situaciju gde nema kut, znači jednostavno to je to, smatra da se vama prekinuo ili prekinula, da nema nade više za vaš odnos jer smatra da vi nećete ponovo njemu ili njoj dati novu šansu. Ova osoba smatra da je vama nešto pogrešilo i da vam duguje izvinjenje i objašnjenje. Znači kao da je ovo neko ko je otišao prosto i bez pozdrava. Znači osoba je nestala, ne javlja se, vi ne znate što se dešava s ovom osobom, ali za neke od vas je moguće da vi znate da ova osoba ima neku treću stranu ili tu neku drugu osobu. A za neke od vas moguće je, ako nije u pitanju treća energija, ovdje je moguće da se meša neko iz porodice, konkretno može biti ženska osoba, majka, sestra, također tetka, znači neko ko je u ženskom rodu i vrlo dominantna ženska energija. Znači vidim tu jaku žensku energiju koja bi mogla biti prepreka za vaš odnos i za vašu budućnost. Međutim, trenutno vidim osobu distanciranu, znači ovo je neko ko sa vama vjerovatno nema komunikaciju, osoba se sklonila, nestala je, znači ne vidimo mu leđa i ovo je neko ko vam duguje itekako objašnjenje i izvinjenje, ali hoće li se ova osoba javiti, to ćemo vidjeti, jer ovdje vidim da ste vi nekako već onako i potajno, kao da ste nekako i čak i nastavili dalje, znači čak za neke od vas ovdje vidim i novu osobu, moguće da ste već vi krenuli na neki novi, da kažemo, životni ciklus, da već imate možda i puno udvarača, znači ovdje vi imate osobe koje su zainteresovane za vas. Međutim, vi nekako i dalje se vraćate novog muškarca ili novu ženu koja je vas povredila, znači, a to naravno ne trebate da radite.
Ja mislim da ste vi zaista propatili kroz ovaj odnos i da ste već na pragu ka tome da ili upoznate novu osobu ili nekako da ste već stupili u neku konekciju sa novom osobom. Ali ponovo imamo dve osobe, znači ponovo vidimo dva muškarca aktuelno u vašem životu. Za neke od vas, za manji deo broj vas, moguće je da ste vi zauzeti, znači to može biti situacija u grupi broj 2, da imate već neku osobu sa kojom ste, ali pritom i dalje patite za ovog muškarca koji je deo vaše prošlosti, neko sa kim ste već imali neku posebnu konekciju ili poseban odnos. I dalje nekako maštate o toj osobi, želite da vam se javi, vidim da vi čak i želite dobro toj osobi, moguće je čak za neke od vas. Da ako je ova osoba imala neke probleme, zdravstvene, finansijske, kakve god, da ste se vi molili za ovu osobu da izađe iz tih problema ili da ste nekako slali neke, da kažemo, pozitivne molitve, afirmacije, što god to bilo. Znači vidim da vi ovoj osobi dalje mislite dobro. Iako vas je ova osoba povredila, znači vi niste neko ko je zao, neko ko želi, ne znam, da karma vrati svoje ili ne znam što. Znači vi ste totalno, mislim, tu opušteni, čisti na taj put i vidim da ste izuzetno intuitivni, tako da to je super. Također vidim da moguće je kroz snove da često dobijete neke znakove od ove osobe, da vam osoba dolazi u snove, da vam poručuje nešto, jer ova osoba ima probleme, možda vama to ne izgleda tako, ali ovo je neko ko je pun problema, znači i čak što više ako biste mene pitali, ja mislim da vam ova osoba trenutno sa ovakvom energijom i ne treba, jer ste vi već izašli iz te loše energije, vi ste već onako u jednoj čistoj, lijepoj energiji. I čak što više vidimo ovdje i novu osobu. Tako da ako ste u veću novoj konekciji, to je super. Ako ste, da kažemo, sami, ovdje ćete uskoro upoznati novu osobu. Ali hajde ipak da vidimo, pošto vidim da i dalje ste nekako jako vezani za ovog muškarca ili za ovu ženu, ipak da vidimo šta će se desiti sa osobom o kojoj trenutno maštate. Šta možete da očekujete od te osobe? Hoće li se pokajati, hoće li se izviniti, hoće li se javiti, da vidimo. Da, ovo je neko ko misli na vas. Ovo je neko ko misli na vas. Osoba želi da se izvini, to definitivno. Znate kako? Ovdje ćete vi dobiti neku porukicu, sakrivenu porukicu. Znači, pogledajte ovdje na ovom buketu, kako imam ovdje jednu čestitku, porukicu koja će biti onako, kao da ova osoba neće vama direktno uskoro da vam pošalje poruku, ali ili će vam nekako suptilno poslati, ne znam, neki znak. Kakav god to bio znak. Da li preko neke druge osobe, da li preko, ne znam, nekog lažnog profila. Znači za neke od vas i može tu biti neki lažan profil. Da osoba možda pokušava, znači na sve moguće načine prvo da dođe do neke bitne informacije o vama. Jer ja mislim da ova osoba nema neke informacije o vama i da ovu osobu brine da li ste vi sami, da li ste vi možda već našli nekoga, da li ste vi nastavili dalje. Ali ja ovdje vidim komunikaciju. To što možete očekivati od osobe i znate kako, manifestujte poruku i komunikaciju od ove osobe jer imate izuzetno veliki dar za to. Znači veliki ste manifestator, tako da slobodno možete da manifestujete, to je čista energija. Kakav obrt, dragi moj. Ali ponovo dva muškaraca, znači ja vidim ovdje ovako, znači, znate kako. Da, definitivno ovdje vidimo čak i korišćenje neke lažne društvene mreže, neke tajne, neke nejasne situacije, nejasne poruke. Znači vi ćete ovdje dobijati puno poruke od ove osobe. Ovo je neko ko će kako da se pokaje. Ali ja mislim da kada se ova osoba bude vratila, znači kada ova osoba prosto bude u toj energiji da vam se približava, vi ćete već u veliko biti u novoj konekciji. Znači ja vama ovdje vidim novog muškarca. Osobu sa kojom biste vi čak mogli da uđete u brak. Ako ste već u braku, definitivno to je to. Vi ostajete u tom braku i vi ćete značajnije popraviti tu vašu vezu ili taj vaš brak sa tom osobom. Ako je slučajno, to jest ako ste slučajno sami slobodni, ja mislim da će vam se pojaviti novi muškarac. A ova osoba koja se vraća, znači ova osoba o kojoj trenutno maštate, ja mislim da ta osoba neće biti toliko bitna kada se bude pojavio ovaj novi muškarac. Tako da ne znam koliko će vam se svidjeti ovo čitanje, ali ja ovdje vidim dva muškaraca ili dve žene. Naravno, zavisi kogod gleda ovaj video, svi ste dobrodošli. Ali ja ovdje vidim dve osobe koje će biti aktuelne u vašem narednom periodu, znači u narednih par mjeseci. I ja mislim da je ova osoba već u veliko deo prošlosti za vas. Znači vi ćete tako odlučiti. Vi ćete ovdje reći
dosta je bilo, javio se što se javio, izvinio se i to je to. Znači vi nastavljate dalje sa novom osobom, sa stabilnom pričom i sa uspješnom vezom. Tako da eto, to je to. Imamo bitan broj ili ti bitne brojeve. Mogu da vam izdvojim 28, 9, 36, 31, 25 i broj 1. A sam broj 1 označava i novi početak. Hajde da vidimo neki bitan znak, podznak, mjesec ili Venera. Ups, ovdje su nam ispale zemljane znakove, bik, jarac ili devica. Također imamo rak, broj 26, broj 4. Imamo blizanac, 15, broj 15 i također ponovo devica. Škorpija i broj 8. Imamo ponovo blizance, broj 3. Imamo horoskopski znak, podznak, mjesec ili Venera, strelac. I imamo vaga ili ti ponovo bik i broj 16. Tako da to je to, dragi moji. Ja se nadam da će ovo čitanje vama biti od pomoći. I naravno čujemo se ponovo. Veliki pozdrav! I pozdrav, dragi moji, za sve vas koji ste mi izabrali grupu broj 3. Dobrodošli u vaše čitanje, pa hajde da vidimo kakva je ovdje energija za grupu broj 3. Da vidimo šta možete da očekujete od osobe o kojoj trenutno maštate, šta zapravo želi ta osoba od vas. Pa hajde da vidimo kakva je priroda ovog vašeg odnosa i šta se tu dešava sa ovom vašom osobom, da vidimo kakav je ovo odnos. Ovdje imate posla sa vrlo dominantnim muškarcem, neko ko je vrlo ponosan. Osoba može biti u znaku ovna ili da ima takve karakteristike ovog znaka, znači da je onako malo možda i krupnije građe ili osoba je vrlo, da kažemo, moćna. Može biti na nekoj velikoj poziciji, da je neko koga prosto druge osobe slušaju, poštuju. Ovo mi je neka uloga šefa, znači čak što više ovo može biti neko ko je vaš šef ili vaš kolega na poslu. Ovdje mi jako skače karte, baš da vidimo. Dobro. Imamo ovdje neki prekid, da vidimo šta se ovdje u suštinu dešava, kakav je ovo prekid, da vidimo. Da, neki zastoj, neki prekid, neka blokada ovdje prisutna. Šta se dešava ovdje grupa broj 3? Kakva je ovo blokada? Da li je ovo neko iz vaše prošlosti? Da. Ja mislim da ovo može da bude osoba sa kojom ste vi imali neku avanturu ili neki odnos u pokušaju, međutim to je sve nekako tako i stalo. Za neke od vas ovo može biti osoba koja je povezana sa vama preko posla. Ovdje ću izvući još jednu samo kartu da vidim samo malo. Da, za neke od vas ja ovdje vidim da ova osoba želi pomirenje sa vama. Znači, to mi je prvo palo na pameti. Međutim, ova osoba ima jako veliko ego i moguće da je ovo neko ko prosto ima problem sa tim, da nekako posluša svoje srce, a da ego stavi sa strane. Što mislim da jeste problem ovdje konkretno u vašoj priči. Međutim, ovo je neko ko želi pomirenje sa vama itekako. Znači, ja mislim da će ova osoba ipak, iako ima veliko ego i vrlo je ponosan i nekako smatram da je vrlo onako i sebična osoba u pitanju, ovo je neko ko će ipak, da kažemo, da dođe u tom trenutku, da nekako, ono što bi se reklo, složi kockicu u svojoj glavi i da sam sebi kaže da je ipak postupio nešto nefer prema vama, da vam možda nije bio podršku u nekim trenucima, vama bitnim. Znači, ovo je neko ko se prosto poneo jako loše prema vama. Čak ovdje vidim moguću i blokadu. Sada ne znam da li ste vi ovoj osobi na bloku ili je ovo neko koga ste vi blokirali. Ali ja ovdje vidim potrebnu komunikaciju, potrebnu čistu komunikaciju, jasnu komunikaciju. Ovo je neko ko želi da vas pozove na susret. Ovo je osoba koja želi da vas pozove da se vidite i da razgovarate. Ja ovdje mislim da trebate puno toga reći jedno drugome. Za neke od vas ovo može biti odnos ili ti konekcije koja je trenutno u prekidu. Sama karta smrti ovdje nam daje do znanja da tu se mora dogoditi neka transformacija, da se tu nešto mora promijeniti, ali osoba je definitivno trenutno u nekom prekidu sa vama. Čak imamo i malo duži period nekog ćutanja. Znači, moguće je da ste baš dužeg vremena onako bez komunikacije. Međutim, ova osoba kao da nekako je onako smatrali da vas na taj način kažnjava. Znači, da on neće se prvi pokrenuti, da morate to vi da učinite. Kao da nekako imamo i tu malu pasivnu agresiju od strane ove osobe. I vidim da je ovo neko ko u suštinu želi sa vama da se ponovo konektuje, da se ponovo vidite, da se čujete. Ali kao da ova osoba ima taj neki problem između razuma i srca. Znači upravo kao da se mešaju te dve stvari u
u mozgu ove osobe i ova osoba mora nekako da složi kockice u svojoj glavi da bi ponovo pokrenuo neku situaciju sa vama. Međutim, kakva god bila ovdje priča, ipak vidim da je ovo neko koji dalje ne može da vas izbaci iz glave. Ova osoba pokušava, znači, da vas zaboravi. Moguće čak i da je ulazilo u neke, ne znam, površne avanture, u neke bezazlene priče, znači onako nešto površno, privremeno. Ali kao da u nijednoj osobi drugoj nije našao ili našla vas. Znači kao da ste vi jedina osoba koju on prosto ne može da zaboravi, jer ste vi bili nešto najčistije u životu ove osobe, nešto što je on najvrednije upoznao. Vi ste ovdje poput anđela, znači mislim da zaista imate tu jednu divnu energiju i da je ova osoba prepoznala svog anđela čuvara u vas. Moguće čak i da ste nešto pomogli ovoj osobi. Ili je moguće da ste ovu osobu upoznali kada je on ili ona bila u nekom težem trenutku u svom životu. Da je možda prolazio kroz, ne znam, neki kraj sa nekom osobom ili je možda bio napušten od neke osobe, možda ga je neka osoba napustila. Eto, moguće čak i da se dogodila taj neka tragedija prosto u životu ove osobe, pa je osoba bila malo onako u jednoj melanholičnoj situaciji, pa ste se vi pojavili kao neka uteha i jednostavno kao da je osoba podgazila sve to i poslušala svoje ego. Ali hajde ipak da vidimo šta možete da očekujete. Šta će se konkretno desiti ovdje? Šta da očekujete od ove osobe? Za neke od vas ovo može biti osoba sa kojom ste maštali o vašem zajedničkom domu, sa kojom ste imali, znači konkretno, mislim, iz 2 deka karta smrti, karta kovčega, znači ovdje se mora desiti neka transformacija ili ako je neko ovdje zauzet, ovdje se mora nešto prekinuti, ostaviti iza sebe i početi neki novi životan ciklus. Znači ovdje se mora završiti nešto kako bi se nešto novo rodilo. To mi je specifična poruka za neke od vas. Ali ja mislim da ovo može za neke od vas biti vaš bivši bračni partner. Neko sa kim ste, u procesu razvoda ili ste već razvedeni. Pa da nekako možda želite ponovo ovu osobu. Ovdje vidim ja susret između vas dvoje i vidim jako puno razgovora. Da, ovo može biti neko sa kim ste vi već bili u braku. Ili eventualno ste bili, da kažemo, u situaciju pred braka. Znači, konkretno da ste željeli brak s ovom osobom i da je tu bila situacija, samo što niste ušli u brak i da se tu dogodilo nešto što je prosto došlo do prekida. Znači, mislim da ste imali jako velike planove s ovom osobom i ova osoba sa vama. Znači, tu su mi jako velike planove bili u vašem odnosu. Ako nije tako, ova osoba je definitivno neko ko u vama vidi svoju zvezdu, svoju ženu, svog muškarca. Ova osoba vas vidi kao svog životnog saputnika. Da, mislim, vi ste neko koga ova osoba i dalje voli. I ja vidim ovdje komunikaciju uskoro. Uskoro će se ova osoba vratiti u vaš život. Ja ovdje vidim komunikaciju, vidim da ova osoba će naći načina kako da dođe do vas. Znači, ovo je neko koga ste možda čak i vi blokirali. Ovdje neko je izuzetno u toj energiji astrologije, tarota, numerologije. Znači, neko od vas je moguće čak i da se bavi tim stvarima ili izučuje takve stvari. Osjećam jako spiritualnu energiju za grupu broj 3. Moguće čak i da ste, ne znam, radili neku sinastriju s ovom osobom ili ste, ne znam, imali neko privatno tarot čitanje ili neku numerologiju, natalnu kartu, šta god bilo. Mislim da jednostavno niste slučajno na ovom kanalu i niste slučajno pogledali upravo ovu grupu. Baš osjećam energiju da ovdje imamo i takve osobe koje možda izučavaju, da kažemo, tarot, izučavaju karte i nekako žele da uđu možda u taj svet spiritualnosti, duhovnosti. Znači ovdje ste mi jako i spiritualni i jako puno ste radili na sebi, grupa broj 3. Vidim kod vas upravo jako naglašeno 8. polje, moguće da imate sunce u 8. polju, Veneru, mesec u 8. polju, polje škorpije, znači možda mi je neko ovdje škorpije u znaku, podznaku ili ne znam, imate naglašeno 8. polje ili konkretno može biti znak škorpija. Ali mislim da je, ili nekako možda u sinastriji s ovom osobom imate to jako 8. ili 12. polje. Eto, to je samo za one koje se razumeju, znači znate šta pričam. Tako da, baš zanimljiva energija, uglavnom, ali očekujte vraćanje, očekujte povratak, očekujte obnovu. Ovdje će biti obnova, makar komunikacija. Za sada ne vidim da ćete krenuti
neki emotivan odnos, ali naravno to je ipak u narednih, da kažemo, 2-3 meseci. Međutim, imamo osobu koja vas i dalje želi i dalje vas voli. Broj 8, broj 18, broj 4, broj 11, 20 i 25 mogu biti nešto bitni za vas. Hajde da vidimo neki znak, podznak, mesec ili Venera za grupu broj 3. Imamo horoskopski znak, podznak, mesec ili Venera u Vagi ili ti može biti Bik, Ribe, broj 16, broj 12. Imamo Ovan ili Škorpija, broj 17. Imamo Raka, broj 4. Imamo Bika, broj 2. Imamo Blizance, broj 3. Imamo zemljene znakove, Bik, Jarac ili Devica, broj 26. I na dnu deka imamo ponovo Strelac, broj 9. Tako da to je to, dragi moji. Ja se nadam da će ovo čitanje vama biti od pomoći i naravno čujemo se ponovo. Veliki pozdrav!